Ja sam Goranu rekao u oči da ti nisi gazda, da bi te ja stavio na tablu odmah. Ovo sam rekao, to samo da znaš. To je bila na nominacijama, jel? Tako je. Kad sam mu ja rekla. Odmah bi te stavio, samo tebe spašava što si ti gazda, eto ti. Jel igraš igru svoju? Igra, on je... E, i Vučer. Prvo je vukao Antu, kad je vidio Antu da mora na strani, onda je skužio, a ne idem prvo povući tomu, pa ću Antu, pa onda vidite, joj, moja dva najbolja prijatelja. Sve ja znam, a što je. Ovako, boli njega briga, znaš ako on društvo ima. Misliš da bi on ispod bio s jednim tomom prijatelj, s jednim Antom. Daj, molim te. Znaš ti, zašto je to, da ga se nastavim na tablu, na nominaciji, jac. Što ćeš mi? Pogledaj, kupu. Znači, neće ga na nominacijama sigurno staviti Tomo i Ante, wow. Nikad. A znaš što će se dogoditi? Stavit ćemo njih. Hoće, da. Vjeruj mi to. Ja isto mislim. Ko? Ma zna ja, Gorana, šta misli u glavi. Ne njega, nego sve. A ti moja jaca.